I da ste bre ljudi, evo nas ponovno na Wooking Games, danas ćemo napraviti jedan klip u kome ću vam se zahvaliti za 300 pregleda, za 310, hvala vam na tome. Izvinite na ovoj dugoj pauzi što nisam snimao, izvinite zbog toga. Danas, toko dana, ili sutra, kasnije, ću vidjeti ko je najviše lajkovao video na YouTube-u ili na stranici i dobit će premium account i IP za Mindplex. Laži. Znači, ako to odgovara, napišite u komentarima. Ajde uđem. A danas ćemo vidjeti jedan server. Hajde više. Ovo me nervira, ovo je premium. A sporo ljudi ću... Ljudi, i ja nadam se da ćemo sutra možda snimiti isti ovaj server. SkyWars ne očekivajte tu brzo jer nemam stvarno vremena. Prošli smo ga. To je ovaj server. Ima SkyWars i Hunger Games. Mi ćemo danas igrati i jedno i drugo. A prvo SkyWars. Samo da nađemo nešto. Ništa. Dati, ljudi, danas mi se odjedno kad sam ušao, dugo nisam bio na YouTube-u, odjedno mi se, ko da mi se izbrisao ovaj YouTube, što imamo, jedva sam nekako popravio, znači, jedva. Ljudi, dobre stvari vidimo. A ko znaš kakve nas... Kad smo prišli na smeđe dok smo kupili stvari. Ovdje nas ima 10. Da sačekamo još 6. Evo još 2. Idemo na onog lika. Ne znam, nekako mi je bolje na onog videa. Na onog, na tebe. Ti si moje sledeći kila. Idemo ti žrtva. KVO THZ KVO THZ
idemo na lika. Ljudi, zaigrao sam se kao u prošloj epizodi i učuto se i crko je. Možemo slobodno da idemo i na onoga. Ovo je naša sljedeća žrtva. Ako budemo, kako nas je dovatio. Kako nas je dovatio. Pička mi mu materina. Tražimo Teja, Tim. Ajde. No. Olu.
Koliko nas je u timu? Ne. Neće moći. Pičku, jedna! Ono se prevario, ljudi. A idemo na Hunger Games. 4 nas ima. Ali ljudi, smo ovo dobro odigrali. Nas 3 u timu. Svim ja sam to sve skombinovao, nema šta. Svim ja sam tu u timu odbezbedio i to. Prvo je ovo pizde kao markana, kao neko piše. Ljudi, nove vesti. Onaj ko bude imao najviše lajkova, najviše lajkova dobit će admin, ko mi najviše bude lajkova stranicu, dobija admin za to i, znate šta još? Premium account. Da. Šta sad? Ako vam ne bude radio premium account, a ne verujem da vam neće raditi, ako ne bude radio, znači samo slušajte, odmah, znači nemojte da čekate ništa, samo recite, ne radi, dobit ćete drugi, a nemoj da me prevarite, znači ljudi, ja vam, ako neko hoće premium, nek traži, ali samo da me ne prevari, eto. Znači, samo da me ne prevari. I sve će dobiti. Samo lepo nek pita i sve dobija. Ali samo da me ne prevari, molim vas. To mi je ono najgluplje kad me neko prevari. Idemo na Mikića. Znaš šta je bilo sad s ovim likom? Šta je on crkao? Šta je bilo? Pa ne znam gdje je, ljudi. Šta vi mislite? Ne! Eto, znao sam, tačno sam znao. Će neko nam ukoka. Najviše mrzi. Ajde da odigramo Hunger Games. 3 nas ima. Onda ništa danas Hunger Games. Ovo mi je jedna od najboljih mapa. Gledajte ljudi, on kad ode dole, slomite merdevinu i prospite lavu. A ne može nigdje da izađe. Stoji na jednoj kocki i nema gde da proširuje, neće stići, jer lava ide prebrzo uz litice i nema šanse da stigne. Još malo ćemo snimati sa praksom, kod druga sam slušalice nikako da mi da, a moj drug Marko, znate ga, svi ga znate, upoznali smo se, pravili smo klip upoznavanje s Markom i zezanje sa Neškom. A to je, ljudi, ako ste se pitali koji je to kreten, što si s tim kretenom i tako nešto, ili možda niste, to je od moga druga, neki drug koji dolazi tako
u goste kod dede, pa nema kog s kim da se druži, pa dođi tu kod mog druga. Eto, samo da vam to kažem. I pozdrav, šanse. Bole četni i pet. To je ko on. Mala sam, nemoj. Aj spali. Aj još jednu pa da završimo epizodu. Ljudi, ako mi se ugasi epizoda, molim vas, oprostite mi, to mi se stalno dešava. Zašto je memorija puna, a uvek zaboravim da izbrišem snimke koje sam postavio na YouTube, a nisam ništa ni postavio, ja nisam mogao. Joj ljudi, Entle, kad ide mama, obuci se, Uroše, obuci se, Uroše, obuci se, kad ti kažem, obuci se, Uroše. Ljudi, znate koliko sam, ali ovom bešalno kažem, na letovanju sam upoznao fana. Da, ako se čudite kako ja upoznao fana, imam 2 suba, a ko zna kom je sve subom, znači ti možeš da subaš da budemo tim, Jo, ako me ljudi zezne, gotov si, pa si tim tražio. Pa tim. Halo. Pa pitka ti materna, ti kažem tim. Koja budaletina. No to nego dokazati. Mate. Koji bot? Koji bot, Bot nad botovima. Ljudi, gledajte ovo, Koji smo mi sada nesretnici. Kogoda da me sada sretne, tražit će tim, molim te tim. Mogu da se kladim jer ne smiju oni na mene. Mislim, ne kažem ja da ne smiju. Smeju, ne smiju. Ko zna gde se ušteko jao. Gde se ušteko lik, Ja me pao. Nema zuje. Ljudi, je moguće da se opet začutao? Dobro, setio sam se, ja snimam, setio sam se. Ljudi, da li je ovo moguće? Da niko do sada nije išao vamo. O, 2 na 2.
Pobacit se 2 na 2. Ako si on nije u centru, dobro je. On nema mlave ljudi. To mi treba. Ovo mi je trebalo. Glava mi treba samo. I mi smo gotovi. Mislim, ne mislim da smo crkli to. Nego ovako uopšteno kažem, gotovi smo, pobedili. I to rekao malo nešto. Te fore, to. Rekao je. Dan 2.